Pozdrav od mene, za danas nešto veoma zanimljivo, video blogovanje i video blog. Verovatno već znate šta je blogovanje, ali ne tako davno pojavila se nova vrsta blogovanja koja se zove video blogovanje. Zašto se tako zove? Zato što je u centru pažnje video sadržaj. Video blogovanje je odmah pokrenulo veliko interesovanje i danas tako reći ne postoji ozbiljniji poduzetnik na internetu koji ne koristi video blogovanje. Ja sam trenutno na video blogu koji imam sa kompanijom TalkFusion i pokazat ću vam kako izgleda jedan video blog. Koje su prednosti koje ima video blogovanje u odnosu na tekstualno blogovanje? Pre svega, video je puno interesantniji od jednog teksta. Zbog toga, najverovatnije će web surferi pre obratiti pažnju na jedan video blog nego na tekstualni blog. Zatim, kupci će imati strastvenu želju, strastveni interes da pogledaju vašu internet ponudu i da poruče, a zatim i da podele sa svojim poznanicima i prijateljima vašu internet ponudu. Na taj način vi bi imali veći broj ljudi kojima je dostupna vaša internet ponuda. Tako bi se povećao i vaš saobraćaj na stranici i vaša pozicija na svim pretraživačima. Kao rezultat svega ovoga vi bi imali veću konverziju i mnogo bolju zaradu, što je naravno i cilj svakog internet poduzetnika. Sada sve je to lepo i super, ali kako da vi imate svoj video blog, odnosno kako da vi postanete video bloger? Najjednostavnije i najlakše je ako postanete partner kompanije TalkFusion, jer kompanija TalkFusion svojim partnerima, osim sjajne mogućnosti zarade, nudi i čitav set video marketinških inovacija, među kojima je i jedan ovakav video blog. Pri tome, vama neće trebati da pravite dodatne troškove za hosting, za domenu, neće vam trebati tehnička poznavanja instalacije bloga ili video bloga. Dakle, sve je pripremljeno, na vama bi bilo samo da počnete da blogujete. Pošto sam već kod mog video bloga, ja ću vam pokazati neke detalje. Ovde sa leve strane možete pogledati, tu se nalaze svi moji video postovi. Oni su hronološki poređani, dakle najnoviji su prema vrhu. Ako neki posetilac mog video bloga želi da pogleda neki od njih, on to može uraditi ako klikne na naslov ili ako klikne ovde gde piše Read More ili Pročitaj više. Evo ja ću da kliknem da vam pokažem šta se dešava na jedan od ovih mojih video postova. Automatski se aktivira video, dakle tu se nalazi ono glavno što ja želim da prenesem, da poručim posetiocima mog video bloga. Znači tu može da bude moja internet ponuda, može da bude neka poruka ili šta god ja sam zamislio u ovom video postu. Vidite ovde iznad nalazi se ko je objavio i profil, onda sa desne strane je naslov i ovde je zanimljivo, piše pregled templeta. Evo ako posetilac klikne ovde, šta će imati mogućnost da vidi? Evo. Kao što vidite, to je isti ovaj video koji imam ja u mom video blogu, sa time što je ovde u jednom mnogo lepšem okruženju, odnosno imamo dodatno još ovaj template koji ima ovu kratku i lepu poruku ovde, onda ove znakove i slike od Facebooka, još jednu poruku i vaše podatke za kontakt. Onda je tu dugme za šerovanje, sa desne strane su dodatni podaci za vašu stranicu, dugme je još jednom za šerovanje i rating, odnosno broj zvezdica koje ima vaš video post. Sada ću se vratiti na startnu poziciju mog video bloga. Evo me ovde. Dakle, to je bilo sa templateom, a sada ovde vidite piše rating. 5 od 5, znači ima 10 glasova. Pošto je ovaj post dobio 10 glasova, on ima rating 5 od mogućih 5. I to je super. I vidite ovde zvezdice, 5 zvezdica.
Tako bi recimo i vi kad bi imali svoj video post mogli da vidite koliko imate rating, odnosno koliki je broj zvezdica. Idemo sada malo niže, ispod videa vidite da je URL za šerovanje, može i na taj način da se šeruje, a onda je dole tekst koji je povezan sa ovim videom. Još malo niže je dugme za editovanje ako želimo eventualno da korigujemo ili da promenimo nešto u našem video postu. Onda je dugme da ako želimo da sklonimo i ovde je dugme za šerovanje. Vidite koliki je broj socijalnih sajtova gde možete podeliti vaš sadržaj, vaše internet ponude samo sa jednim klikom. Evo, to su sve veoma popularni socijalni sajtovi gde bi vaša ponuda bila dostupna velikom brojem ljudi i ovde dole je još jedno dugme gde sa jednim klikom imate mogućnost da podelite na čak 339 sajtova. Dakle, socijalna povezanost video bloga nam je izvanredna. Ovde su tagovi i ovde niže je deo gde neko može ostaviti komentar na vaš video blog. Sada se vraćam malo ovde gore i vidite da se ovde nalazi dodatna mogućnost za šerovanje. Osim Facebooka i Twittera, tu su još dodatne, jedni od najpopularnijih socijalnih sajtova i vi možete sa jednim klikom gde god želite ovde da podelite vaš sadržaj. Ako kliknemo na ovo dugme plus, onda se oni sakriju, ako kliknemo opet, onda se opet pojave. To je jako ovako zanimljivo. Onda gore je search, pretraživanje na osnovu tagova ili naslova nekog video posta. Onda je dole vaš profil i mogućnost da menjate podatke u vašem profilu. Onda je tu top blogeri. Dakle, imate listu ovih blogera koji imaju najveći broj video postova i što je veoma zanimljivo, možete da kliknete i direktno da idete na video blog te osobe. Evo, ja ću recimo da odaberem neki od ovih i da kliknem ovde i vidite, već sam na video blogu te osobe koja se u slučaju zove Scott Skiles i mogu da pogledam šta sve on ima na svom video blogu. Sad ću se vratiti na moj video blog. Dobro, idemo malo niže. Znači, imamo ovde deo gde piše najviše komentarisani. Dakle, tu su video blogovi koji su dobili najviše komentara i možemo takođe da se povežemo ako kliknemo i da pogledamo. Evo, recimo, ja ću da uzmem neki od ovih da kliknem ovde i direktno sam na video blogu koji je pokrenuo diskusiju i koji je imao više komentara. Kao što i sami vidite, ima sjajne mogućnosti jedan video blog. Dakle, ako i vi želite da postanete video bloger i da započnete sa video blogovanjem, onda možete postati partner kompanije TalkFusion, zato će vam trebati još neke dodatne kratke informacije kako možete uraditi, zato možete kontaktirati mene ili bilo koju osobu koja je već partner kompanije TalkFusion. Moje ime je Nikola Bujuklijev. Hvala na pažnji, vidimo se uskoro, ja vam želim sve najbolje.